bili gost. A pod sloganom učinite danas nešto dobro za svoje zdravlje, 17. i 18. marta u Domu omladine bit će održan prolećni MGM Vela festival zdravlja. Domovi zdravlja, privatne ordinacije, bolnice i apoteke, farmaceutske kuće, fitness, wellness, banjski centri, proizvođači zdravih proizvoda i etnosela i svi oni koji neguju zdrave stilove života okupit će se i ovoga puta na jednom mestu i to u Beogradskom domu omladine gde se 17. i 18. marta održava 13. festival zdravlja. Građani će moći u periodu od 8 do 20 časova da dođu, da provere besplatno svoje zdravlje, da dosta toga saznaju, bit će organizovana i edukativna predavanja o zdravoj ishrani, zdravoj balansiranoj ishrani, o fizičkoj aktivnosti, o prevenciji mnogih nezaraznih bolesti, dijabeta i kardiovaskularnih oboljenja. Sve korisne savete o zdravoj ishrani posetioci festivala dobit će na štandu studenata medicine pod sloganom Pronađi meru. Kako pravilno da unose kalorije, kako zdravo da se hrane, kako da upražnjavaju fizičku aktivnost i moći će tu da provere svoj body mass indeks gde će biti specijalne vage i studenti će im to određivati. Festival zdravlja biće otvoren u četvrtak i petak od 8 do 20 časova. Milan Raonić, Televizija Pink.